Večera će nastupiti i učenici i nastavnici muzičke škole jer obeležavamo 21. jun, ne samo što je početak leta, već i Svetski dan muzike. Ujedno prvi put se u Pirotu obeležava Svetski dan muzike i na taj način i Pirot svrstavamo u svetske gradove. Večeras će širom sveta i Evrope i širom naše zemlje na svim trgovima biti muzika. Upravo je tako i zabeležen ovaj zamišljen Svetski dan muzike da se na trgovima čuju svi žanrovi muzike. Danas, popodne, odnosno već večeras, će naši sugrađani moći da čuju dela i klasične muzike, ali takođe i pop zabavne muzike koju izvode naši nastavnici i učenici.